Jeste imali problem sa turističkim organizacijama kad su vas izbacili iz asocijacije? Nismo, ne. Mislim, sve što se tiče snimanja i sve to baš pazimo o tome mesec, 2 dana ranije, organizujemo dozvole, sve tražimo, sve moguće dozvole koje su potrebne i svaki put kad završimo snimanja, sve uvek završimo da bude sve onako kako smo, kad smo došli, kako izgledalo, tako da bude i kad odemo. Da, baš, inače, pošto zbog tog snimanja svaki put imamo cilj da promovišemo i da to se uvek kako treba i ljudi često pomisle otkud sad ovo, ko me to dao. Bitno je da napomenemo što inače govorimo sada, pošto ljudi to izgleda nisu ispratili, da mi ne snimamo sa zvukom tamo. Mi imamo monitoring, ear monitoring u ušima i na spomenice. To su ove male? To su one male što idu u uši. Obično pop zvezde imaju to, inače koristimo i za nastupe, kada nastupamo uživo. I uopšte nema zvuka tamo, nema sad to kao zvučenje, sad ti dođeš... raspada se Lepenski vir. Ne, ma kako. Pa da, mislim, za početak... Školke igre. Da, za početak, ako već gledaš kao sa audio strane, nemoguće je raditi u takvom prostoru da ti zvučici prvo zvuče tamo katastrofa, jer sve odzvanje i sve to, tako da uopšte nam nije ideja da mi tamo pravimo žurku. A druga stvar je to što si rekao ti za dozvole i za sve. Mi dobijemo sva odobrenja i čak nama je, na primjer, namena da ako možemo, pored promocije, baš kad smo se imali u Čačalici, primetili smo, na primjer, grafite i došli smo do ideje, mi sad trenutno nemamo tu, da kažem, toliki influence da utičemo na to, ali nam je ideja da kada budemo mogli da možemo da utičemo na to da se ti spomenici na kojima održavamo te performanse nakon nas dodatno još urede. To je da prvo dignemo svest o njihovoj priči, da ljudi, da se vidi, da se što pročuje da oni postoje, a onda posle toga da možemo da pokrenemo neku ideju da se oni dovedu u još bolje stanje zbog njihovog značaja. Pa to se desilo, na primjer, sad sa pećinom. Na primjer, mi smo snimili u Stopiće pećini sad poslednji live set i bukvalno posle nedelju dana smo videli vest da se renovira i da će biti neko audio-vizualno iskustvo. Da će biti osvetljenje bolje i sve, razumiješ. Sad dobili od nas inspiraciju. Morate tamo da vas stave ugovor, znaš, mi smo delom inspiracija ovog projekta renoviranja. A što bi rekao moj drug, 10%. 10%, čoveče, to je ideja da kažemo, to je neka poslovna ideja. A gleda prvi put kada sam gledao vaš prvi moment je Lepenski vir, je tako? Tako je. Vidi, ja prvo mi iskače, gledam, prvo mi je slika, ono su cover. Znači, produkcija izgleda svetski. Nego gledam sada da li je ovo neki set, da li je on nastup ili je reklama za Odakle može dolazi ta ideja da baš na tako tim nekim lokalitetima koji su od javnog značaja naše države da radite te ne znam kako da nazovem, kolaboracije muzičke sa istorijskim zafrekancijama. Pa jeste, da, mislim, kada imamo neku listu, imamo listu lokaliteta po koje mislimo da treba da snimimo tamo. Znači, imamo neke norme koje pratimo, to je da bude istorijskog značaja, da bude kulturološkog značaja, da... Ako neko nasledstvo u smislu prirodnog bogatstva kao pećina, tako sve što mislimo da postoji, a da je ili nedovoljno poznato ili čak možda i zaboravljeno. Ali kako dolazi ta ideja? Vi sedite jednu noć, nešto kao radite u studiju kao, mogli bi. Ne, znaš kako nastala je prva ideja kada smo napravili koncept hibridnog live-a. Prva ideja je bila, šta sad mi s ovim možemo da radimo, kako da predstavimo ljudima i kako da uopšte mi vidimo kako će to da funkcioniše u nekom komercijalnom smislu. I onda smo razmišljali kao, ajde, mogli bismo da snimimo za početak, kao to neki prvi basic, imamo performans, mogli bi da ga snimimo. I onda smo bili u fazonu, a što ne bismo ovo snimili nekako ozbiljnije, na nekom višem nivou da vidimo. I onda smo krenuli da tražimo lokacije i onda je stilnula ideja, vidi Lepenski vir, nisam ni znao da ovako izgleda, vidi ovu lokaciju, gle ovu Srbiju, gle šta sve ima u Srbiji, buš u fazonu, došli smo do 40 lokacija u Srbiji, u regionu, koji izgledaju neverovatno, a izgledaju zato što treba da privuku pažnju. Jedno je Lepenski vir, naravno, ali kad pričamo o spomenicima, tako, ideja njihovog izgleda tako privlačnog je upravo da bi se privukla ideja na priču. Odnosno da bi ljudi onda, šta je ovo, i onda čuješ priču i onda je kao umetnička forma, odnosno priča koja je bitna za nas, a i za ceo svet, se nekako promoviše putem umetničkog dela koji je spomenik. Tako mi smo samo još jedan medijum koji promovišemo i onda kad smo to realizovali u studiju, ovo je savršen spoj, jer opet nekako tražiš se kao umetnik da
ne radiš samo nešto što je tebi značajno. Da, ono što mene samo radi, ne nego daj malo širo. Tako biste bio u studiju ili bi radili samo suvu komercijalu, ideš samo tamo gde su pare, da to gledaš samo kao ok, samo meni dobrobit neka. Nego smo se tražili šta je to što možemo da, u stvari, obuhvatili smo sve što nam je bila ideja sa projektom novim, a to je da budemo unikatni, da imamo fenomenalan performans i da to bude dobro za nas, za naše bližnje i za društvo. Nekako smo obuhvatili sve. A kako kada ste u komunikaciji sa tim čelnicima tih organizacija koje, ne pojma, zaštita spomenika i tako dalje. Zavod za zaštitu spomenika. Kako kada vi iznesete vašu ideju, kako oni to prihvate? Prihvate kao u fazonu, da, hoćemo da vi reklamirate nekim delom, da kažemo, reklamirate to ili imate problem ili kako gledate? Pa dosta su ljudi otvoreni. Stvarno su otvoreni i nismo imali još sada nekih negativnih odgovora u tom smislu. Samo što cijela komunikacija malo istiskuje dosta vremena, pošalješ mail pa ti ne odgovore, pa onda novi mail, pa onda zoveš. I ne odustanete, a? Ne. Evo, baš za pećinu, na primjer, mi smo prošle godine imali ideju da snimamo pećinu i nismo uspeli jednostavno da iskomuniciramo, a mi smo hteli da krenemo da snimamo i onda smo cimali ostale lokalitete, a onda su nam se javili ove godine i kao, ono što ste pričali bi moguće kad su već vidjeli da je ipak to kako treba. Pa da je to, da je bezbedno, jer ja stvarno razumem sve ljude i sva mišljenja. Jednostavno, ljudi mogu da budu konzervativni i da misle da je to možda, ne znam, neukusno ili nešto, ali stvarno ideja iz ovoga je čista i onda mi kada pišemo te mailove, kad pričamo sa njima, kad im objasnimo, sad već imamo, svaka naredna lokacija je lakša. Zato što već imaš iza sebe nešto. A sad imate kao neki portfolio. Tako je, i onda pošalješ. 4 lokacije. Sad je 4, i onda svaki put kad dogovaraš, kažeš, evo vidite, onda oni vide, Lepenski vir, Čačalica, Pećina, onda pretpostavljam, ali svakako mi ako sa tim direktorima lokaliteta dobijemo, da kažem, pozitivan odgovor, ti moraš da dobiješ odobrenje od zavoda ili od turističke organizacije koja je odgovorna za taj, sve zavisi. Ministarstvo, sve zavisi kako za koju lokaciju, znači ne treba ti za svaku lokaciju odobrenje od ministarstva, ali ti treba od zavoda za zaštitu spomenika ili ti treba od turističke agencije tog grada koja je odgovorna i onda oni rešavaju dalje. Tako da u suštini postoji proces, ali nije najteže u stvari doći snimiti to. To je najteže jer stvarno iziskuje velik fizički napor za početak. Kada pogledamo opremu, opet kažem to, izgleda svetski, mislim, ajde, došao vam na ideju lokaliteti, ali vam je, ajde da usnimimo to, šta, kako, gde treba nam ekipu izorganizovali, 300 svetala, 600 kamera, mislim, to nije ni jeftino. Kako hendlujete to i kako, mislim, s tim da ste novi, kao Utopija ste novi brand? Pa za sad je sve samofinansiranje. Jednostavno verujem u projekat i ajde da kažem, što se tiče našeg glavnog partnera i prijatelja projekta je svakako Kameleon, ali drugari iz Vidim produkcije, oni su stvarno posvećeni projektu jer oni su dobra stvar, naše ideje, ono što ja uvek kažem, kada ljudi pitaju kako ste dobili dozvolu ili kako ste ovo, ne možeš samo da imaš ti sad neku ideju. Ta ideja mora da bude dobra, da bi ljudi stvarno poverovali u nju i da bi ljudi stvarno bili, da bi verovali tebi, da žele da budu deo toga. I onda možeš lakše da izneseš projekat, možeš i da nađeš nekog sponzora, možeš i da dobiješ neku dozvolu ako je to stvarno to što govoriš. Ako ti se nešto kriješ iza nečega, ako to ako to nije na tom što ti kažeš svetskom nivou, ljudi će ti onda prvo tražiti mnogo više novca, neće biti teti da budu deo toga, drugo neće odraditi možda na ne znam kom nivou. Ako su profesionalci s kakvim mi radimo, hoće raditi na tom nivou, ali jednostavno bitno je što smo dobru ideju stvorili tako da se svi stvarno cimaju, kažem i Vidim i Kameleon, momci se cimaju koji mi. I tamo nema, ti radiš, mi nosimo opremu, svi nosimo opremu, znači sve je onako, ajde da napravimo ono što je svima nama korisno i da stvarno sad kad snimamo ovo, ja znam kada smo radili svetla sa Kameleonom, znači tolika posvećenost da to sad bude, da se taj spomenik osveti, nije onda ti njega staviš i ajde sada mi, znači da nama imaš 2 svetla, nego to su najviše svetala je ono da se napravi, da se osvetli spomen, da se vidi pećinu, ne znam da li si vidio, verovatno jesi, onako pećina ne izgleda kada sad će izgledati, eto, inspirisali smo ih, ali ne izgleda, ne možda vidiš uopšte tako da zamisliš da pećine, detalje, pokrivalice koje mi radimo, možeš na jedan drugi, mi smo bili uživo, možeš na jedan drugačiji način da se upoznaš sa prostorom, zato što ga vidiš iz više uglova, drugačiji osvet,
osvetljenje. Detaljnije ga vidiš. Dobiješ drugačiji osjećaj nekako u prostoru i njegovom značaju svakako na kraju. A na primjer niko ne vidi to kad smo snimali sada u pećini, niko nije video to kako smo spustili opremu do dole, pošto to su stepenice ovako. Znači jedno, ne znam, neću lupim sada, jedno 500 metara stepenice ima sigurno. Znači mi smo nosili pola tone opreme. Znači baš je bilo onako... Pa koliko vas ima? Ajde vas dvojica i još koliko još ovih ljudi sa strane? Bilo je s Kameleona, koliko ih je bilo? Bilo je trojica. Nas dvojica. I bili su petoro snimatelja, da. Znači 10 ljudi. Tako je, uvek. Vrištali smo. Po tona idemo, kidaj. Vrištali smo, kad smo se vraćali, aj kad smo spuštali, aj koliko toliko. I zato što se odmornijim, da. Nazad kad smo se vraćali, ono je bio haos. A čekaj, pričamo o toj pećini sada. Ta svetla, ko to osmišlja? Je to osmišlja ta neka ekipa, zato što imam osjećaj da ste sada vi napravili jedan problem. Na vašem snimku to izgleda jako brutalno i onda neko ko dođe i kaže gde su ona svetla, gde su ona plava svetla, gde su oni kadrovi da onaj mali komarac, kako se zove, dron proleće, razumeš? Pa znaš kako, mislim, mi učestvujemo u svakom delu snimanja u suštini i eto, na primjer, ne znam, što se tiče boja, mi imamo našu paletu boja koju koristimo i dizajn svetla isto mi utičemo dosta. Znači, svi dajemo ideje i onda izađe najbolje iz toga. Mi smo, da kažem, neki tu kao, kako bi to rekao, neki producenti projekta, ali zajedno sa svima, znači iz vidima uvek daju, ja bi ovaj kadar, pa onda mi možda je super, ali bi mogao malo više da mi se vidi sint. Ili tako neke stvari koje ti personalno želiš ili kad smo za svetla, kako bi mogli da ih poređamo, jer ideja nam je uvek, to mogu svi primetiti da na svakom nije su samo svetla postavljena. Nego uvek nije ni na vas, nego više to nešto da neki... Uvek je da prati neku ili liniju. Na primjer, u Lepenskoj imamo tu ravnu liniju koja bije u kameru i onda se dobije taj neverovatan kao doživljaj prostora. Vamo imate krug. Vamo imamo krugove na Čačalici i na Kosmaju. Imamo krug, zato što su slični spomenici u smislu su zvezde. Ovo su one žice, a ovo je... Da, ali smo radili isto da imamo krug, samo nisu isti, ali se prati pattern, a onda smo vamo teli da opet imamo neku liniju, da se opet taj prostor koji je dugačak dobije, pa smo onda sa strane poređali da dobijemo tu krivu i onda ti stvarno možeš da dobiješ, mislim, stvarno vidiš kako izgleda pećina. Ti samo kad bi bacio svetla na nju, u smislu da ti osjetiš prostor, ti si osvetlio prostor, ali to je samo onda prostor, ti onda malo, a ovako ti dobijaš, tebi zapravo ta svetla su deo prostora. A to što si rekao da kao kad dođeš uživo, mislim, opet ništa ne može na kameri, sve to treba doći i vidjeti uživo. Hoćemo utopiju. Nećemo obijemo svetlo. Da. A dođeš uživo i onda uživo te zapravo najviše fascinira veličina toga. Zato što preko kamere je svakako velio, smo mi mali tamo, ali uživo dobiješ taj osjećaj. Znaš, ono kad uđeš u neki veliki prostor, pa nekako taj osjećaj veličine te obuzme, ali eto, što se tiče svetala, eto, na primjer, sada za pećinu, svakako da mi inspirišemo neke lokalitete, da onda oni kažu, ok, ovo ljudima se sviđa, ovo je super koncept, što ne bismo mi ovako i osvetlili nju stvarno, da kad ljudi upravo što ti kažeš dođu, da se ne razočaraju. Tako da ako utičemo, mislim da radimo stvarno i više nego što smo mislili da ćemo da radimo. Pomenuli ste, imate 40 lokaliteta na spisku. Šta će biti poseta? Na Balkanu. Šta će biti poseta? Znači ide se dalje? Pa to je ideja, da. To je ideja. Za sada smo počeli u Srbiji, sledeće godine nam isto ideja da ostanemo u Srbiji, ali da pokušamo i nešto možda van Srbije da odradimo, a za dalje da. Mislim, cilj nam jeste da odemo i u Evropu i u svet i sve, ali to su sve neke stepenice koje moraju polako da se prelaze. U smislu, naš logistika je najteža. Opet sve te ljudi, svu tu opremu, sada hoćeš da prebaciš u Egipat, a opet hoćeš da radiš sa ljudima. Znači, bit će nešto sa čugama. Pričali smo o našim mnogim stvarima i apsolutno sve izvodljivo. Uopšte nemamo momenta da kao kako ćemo to, a to je sad već nemoguće. Ne, apsolutno i ovo je delovalo nemoguće pre možda 2-3 godine. Kada nismo razmišljali uopšte o volko veliko ili da na ovaj način uopšte radimo. Onda kad bi nam rekao, da, to snimiti, organizovati sve, ali jednostavno svaki put kada, što kaže, ideš stepenik po stepenik, tebi je sad, ne znam, da snimiš u regionu, sada isto teško kao da snimiš uopšte u Srbiji. Znači, svestan si da je to neki challenge koji već možeš da prevaziđeš. Da je to, ne možeš ti sad da kažeš, možeš, ali eto, mi nismo sebi rekli, idemo odmah u svet. To je već prevelik stepenik i mnogo problema, nije do stepenika da organizuješ, već
uvek nešto pođe po zlu. Iskustvo. Da, uvek ti fali jedan papir, ali što si dalje fali ti jedan papir, ali više papira treba. Upravo to. I mi uvek posle svakog svakog performansa imamo listu kao greške. I da se to ne ponovi. I svaki put nešto novo naučiš. Da li ćeš, ne znam, više uzeti rezervni agregat, da li ćeš uzeti više svetala, da li ćeš da... Sve kad si rekao izvini rezervni agregat, da li se dešavaju ti neki momenti, pukne struja, desilo se. Nećemo nema da kažemo gde, zato što ovako iluzija ne možeš da vidiš, pošto smo imali pauzu, ali desilo se, bukvalno dok smo snimali. Posle 20 minuta snimanja je samo pukao agregat. Da, zato što je, ali pazi, sad i onda sve ponovo postaviti, mislim, ne mislim postaviti, nego postaviti elektronski, mislim, aktivirati, pa opet uključiti, ovo sad ovde treba da se tu... Da, i sad pazi, ti sad prvo da zamisliš, ono sve organizuješ, dolaziš, izvukliš se, fazonu si, u tom momentu kada vugliš, prvo, mi sve snimamo u 5 ujutru. Da, stalno vam je izlazak sunca, to vam je zaštitni. Znači, će ovi performansi i taj izlazak sunca biti nekako jedan od zaštitnih znakova utopije. Tako je. I onda ti dođeš ranije, pa onda spaš možda sat, dva, jer ne možeš, uzbuđen si, pa si u nekom apartmanu, cijela ekipa, ono, to je neka energija, čekaš da dođeš da uradiš to, a pa moramo da se naspamo, nas dvojica, zbog... Da ne izgleda. Tako je, pa pazi, mi smo imali, Lepenski, tu smo se, tu nismo obratili pažnju na to, da ono, posle smo mi videli, a sad možda će ljudi otići i gledati podočnjake, ali... To je poenta, vi ste uzeli dobar lokalitet, pa ljudi nisu ni gledali tu dvojicu, nego su gledali okolo, znaš, kao krupan kadar a ono iza u stvari, ona voda, ono. Najviše ti po sebi primetiš ili neko ko te ono baš zna, kao, nisi spavao, znaš. Ali sad zamisli sve to i ti dođeš i kao kreneš da snimaš i fazon bukvalno na pola, fazon stoje to još pola sata, sve ide kako treba, osmatraš, vidiš da se sve, jer opet kažem, ti kad imaš kao da kad imaš slušalice, ti si totalno odsečan od svega, znači ti si u tom momentu, ja verujem svima. Znači sad nas dvojica radimo i ti moraš da veruješ svima da sve ide kako treba, da ako nešto sa svetlom, da oni to već popravljaju. Bukvalno mi se potpuno oslonimo na njih, zato i radimo sa njima svaki put i s istom ekipom, zato što ti to ne možeš, uvek da računaš na to da ti možeš se osloniš na nekoga, a to je nama ovde jako bitno. I desilo se to da se ugasilo zato što smo imali dužu upravo to, kao što smo rekli, da imaš neke stvari na koje ne možeš na koje ne možeš da računaš da se neće desiti. I onda smo imali predug sound check, puno smo testirali opremu, podešavali u slušalicama, plus svetla, sad ta svetla to troši struje i agregat se izgleda malo više istrošio nego što smo mislili i onda smo imali to i onda sva sreća. Posrko sve. Posrkao je sve. Koliko troši muzika, čoveče, troši na 100 kilometara. Pa da, ali najviše svetla i onda smo brzo do pumpe, a ti gde tamo da nađeš pumpu. Da, svakako, lokacije su vam baš negde pored. Da. Ali sreću nesreće da je bila bukvalno na 5 minuta pumpa. I tipa mala, onako s jednim samo rekao to je to. Nego je više bio problem to što smo mi ujutru snimali, tu je tačno izlazak kretao i tu se dešava promena na nebu na svaki 2 minuta otprilike. Sad ćeš možda, u stvari ti si ih u stvari navuko da odu da potraže. Eto, pišite nam ako ste pronašli, pišite u komentarima da ste našli, da, obavezno. Pa vidi, ja se nadam i to što si pomenjao piramida, pa da bude neka Kina, kineski zid i tako. Da. Mislim, sada kad pogledamo imate 40 lokacije samo u Srbiji. Znači, bukvalno šta nekom padne na pamet, to postoji mogućnost da je na vašem spisku. Naprijed na svetskom nivou, a i na našem. Pa bilo je dosta, su nam se ljudi javljali na TikToku i na Instagramu, tako nam predlažu da je sledeći to i da baš dosta lokacije smo mi već imali negde. Pa uglavnom koje bismo snimali da nam je neko predložio, možda se za jednu desilo kao vidi kako nam je ovo promaklo, ali baš kopano. Ono profesor istorije je došao. Za Kosmo je, na primjer, dosta ljudi predložilo i dosta ljudi je kao očekivalo da ćemo tamo snimiti, na primjer. Pa znači da će biti dobrih performansa još. Pomenuli smo na početku hibridna muzika. Šta je utopija radi? Šta je utopija? Pa hibrid nije samo muzika hibridna, hibridni je naš nastup. A to znači da, mislim, ono što mi puštamo jeste neki melodic techno, progressive house, međutim, drugačije je zato što je naš svaki performans unikatan. A to je zato što imamo postojeću već muziku koju puštamo, gde puštamo i našu muziku i tuđu muziku, sada to s vremenom sve više i više će biti naša muzika, što više mi muzike imamo, bit će sve više naša muzika
kombinujemo dodatno, ja pevam, imam drum mašine, Miloš ima analogne synthesizere gde dodaje još melodije, tako da nama praktično svaki nastup bude drugačiji. Negde budu drugačiji vokali, nekad bude više vokala u setu, nekad bude manje vokala, nekad bude, njegovi synthesizeri budu blaži, nekad budu agresivniji, tako da svaki put je sve drugačije. A vi imate trening za to ili ono ide malo freestyle-a? Pa uglavnom je sve freestyle i imamo i pripremu naravno svaki put. Pred neke veće nastupe, pred snimanje uglavnom imamo, zato što to mora bude sve savršeno. Znači tu ne sme bude nikakva greška. Nema tu puno freestyla. Da, tu svaki put imamo opremu, sve i onda vežbamo jednu nedelju dana, na primjer u studiju, to da se pripremimo fulla za nastupe. Imamo donekle, vežbamo naravno, stalno vežbamo i to, ali nije na odmet da bude i freestyle baš u fullu i takve stvari se dešavaju. Pogotovo kad se desi da, na primjer, mi pripremimo set, na primjer sat i po vremena da imamo i onda, na primjer, to se dešavalo na turneji i onda kao pitate organizatore bi mogli još pola sata, super je žurka, bla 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 i onda mi kao može i onda tih pola sata što nisi spremio, tu ide freestyle. Mislim, freestyle. Ali ne mogu, freestyle, razumeš što hoću kažem, ali ne može publika da provali da je ovo uigrano, a da je ovo freestyle. Pa vidi, ni taj freestyle nije sad kao ja lupam note, to je sve nekako, da, razumeš, i taj što je pripremljeno, to nikada, na primjer, ako ja imam ideju da u toj pesmi sviram tu melodiju i da se igram sa filterom. To je pripremljeno. Da imam tu melodiju da se igram sa filterom, ali ne kako ću da se igram. Otprilike znam gde je dobro da ga otvorim, otprilike znam gde ću kako da ga oblikujem, ali svaki put je drugačije. Tako da je svakako uvek freestyle u tom domenu, ali nije da sad kao ja sad totalno novu melodiju, sad ću da vidim ide muzika, onda šta bi mogo tu. Ali kad kažem potpuno freestyle, to je da upravo to uđemo u neki folder koji nismo spremali, jer želimo, ajde da testiramo neku novu muziku, a nismo spremali uopšte nikada i onda on pusti, onda dok ide pesma, ja smišljam, vidim koji je key, znam koji je tonalitet, koje su note koje mogu dođu u obzir, spustim sebe iz foha, znači ne čujem se u publici, probam neke melodije. Ček sad kad si izvini momente, znači ti imaš te momente da ugasiš publiku, a da ti čuješ šta se dešava. Tako je, pa to je ideja. Pa mislim, ja ne znam kako funkcioniš, ja vidim vi mlatite nešto tamo, gore, dole, lete ljudi, lete svetlo, leti ton i onda ja ne mogu da izvalim ono kada pustite, pa onda kao udari kick, to ali na ono kada zavraćate to ne mogu da izvalim, to ima ono gasite sebe, palite vam. Pa da, u stvari ja sa sintevima, pošto zato radimo preko hibridni live zbog tog DJ miksera koji je kao glavna stanica za nas, ja mogu tu kao i DJ-evi, mislim kao što i jesmo u jednom delu performansa, cuejem sebe, znači to je dugme gde onda ja mogu da čujem šta se dešava pre nego što se pusti u publiku, odnosno kao u master. I onda ja tu mogu da testiram. Naprimjer, ranije na početku sam, iako sam pripremao unapred... Izvini, molim te, kako mi sad ovo zvuči? Publika, izvini, molim, publika sluša jedan moment, a ti slušaš 5 sekundi unapred. Da, pa tako ti DJing isto funkcioniš u suštini. DJ uvek čuje unapred sledeću pesmu koja ide dok miksa. Pa nije, ajde da kažemo, čekaj, možda da se ne zbuni publika. Da se ja zbunim. Da se ti ne... Čekaj. Nije unapred, nego ti čuješ što se dešava u real time-u, samo što, da, jeste čudno u smislu, ono što kao kada bi pustio u master i sad čuješ 2 pesme. I ti sad, znaš, ti ne radiš sa sinkom, tebi treba da 2 pesme umiksaš, da se one poklope. I ti moraš to da čuješ, ali ne mora dok ti tražiš tu pesmu i dok ti poklapaš da to čuje i publika. I ti onda spustiš svoju traku, oni slušaju glavnu traku koju si igraju, ti na ovoj traci prvo njih spajaš u audiju i onda povećavaš tu drugu traku, miksaš određene po ekvalizeru. A znači nije unapred, nego ti čuješ samo drugu. Da, samo čuješ. Ti kao čuješ 5 sekundi. Ne. Sad to bi poludeo bi. Znači imaš, kao da imaš 2 izlaza za slušanje. Jedan imaš za publiku, jedan za sebe. I tako, i onda ja čujem, ovo je melodija, ja napravim melodiju i onda slušam, sve je dobro sa njom. Ja čujem zajedno ja samo je ne pojačam da uđe u program. I onda se sve kako treba, izabrano je sve kako treba,
ovim mogu da radim, puštam u program i onda se igram. Meni se to desilo par puta tako na nastupu, kao ide neki break gde onako lagano je sve, malo se smirila publika i sve to, muzika se smirila i ja slušam, ja kao tražim pesmu koju sledeću puštam i slušam drop i krećem krećem da vibam kao da je drop krenuo i onda skontam kao publika to ne čuje, publika čuje samo neko ne znam šta, ništa ne čuje nikakve perkusije, šta se dešava sa ovim momkom? Da, oni svi onako čekaju. Dešava se, to se gleda snimke, na primjer neki DJ-evi stave slušalice i miksaju i džuskaju i crkne ozvučenje, ne znam, pada kiša, znaš da se dešava na nastupima, nekad prekine se nešto, kratki spoj, otkud znam šta sve može da se desi a DJ kao super, svi ono svi kao što se dešava, svi ga gledaju, a ona zato što samo ne i nestalo struje, nego samo ozvučenje puklo, a on iz mikseta ide direktno i on misli da je dobro, onda kao što me svi gledaju, što se... Ako je varijanta onda bre kada rade bez, šta su to neki doktori nauka? Pa ako rade bez, moguće da rade sa sinkom, u smislu da, to ti je kada upališ, na primjer mi koristimo sink samo za sinteve koje ja radim, da bi kada napravim pattern on bio u sinku sa pesmom koja ide. Ja kao mlatim glavom. Da, zato se smejem. Sinhronizacija. Bukvalno kao, znaš, da se nalepe, da se moje melodije... To da se nalepe, znači time code koji se sinhronizuje zajedno sa time, ali uglavnom ako vidiš, sad opet obrati pažnju nekada, postoje DJ-evi koji isto rade sa in-ear monitoringom, to je kada imaš to... I onda se to ne vidi uvek. Možda se ne primeti, možda iz daljine deluje ko da ne nosi ništa, a druga stvar je, na primjer, ti kada staviš slušalice i ti sad namiksaš i ti su fazon, ok, ova traka ide kick od ove trake preko ove, super. Ti onda skidaš slušalice, tebi više ne trebaju, tebi treba samo do sledećeg momenta dok ih ne bude. Da, ali ti onda miksaš bez njih, ti onda njih ubacuješ u master i ti želiš da čuješ kako to zvuči publici. I onda, ali si siguran da si ga uvatio kako treba i onda polako otvaraš pesmu. Mislim, po pravilu iz DJ škole ne bi trebalo tako, ne bi trebalo se skidaju slušalice dok god nisi izbacio ovu pesmu koja ide. Baš zbog toga, ako se desi u nekom trenutku krene malo da beži, ti trebaš da imaš onda jednu slušalicu barem nameštenu da ti čuješ koja pesma beži, ali je fora što imaš monitoring sa strane i onda možeš praktično da skineš zato što ti čuješ monitoring. To su ovi mali zvučnici što ti... stoji, da. Znači oni se isto drugačije čuju za mislim. Pa ne, čuješ, samo možeš da primeš. Nego oni su tiši, ovo ispred su ovi veliki za publiku. Tako je, ovo je samo za tebe. Da, i to možemo mi da doziramo. Sad, mislim, zavisi kako ko radi. Neko radi sa obe sluške stavi dok miksa, na primer, ne znam, neko skine jednu slušalicu i sluša monitoring s jedne strane, a jednu slušku, da. U drugoj sluša ono što će... Ovaj čas DJ-inga je za mene bio malo poteži, ali dobro, probat ćemo kući, niko neće znati, ja ću da se igram. A kako, ajde, da pojasnimo publici, kako je nastao uopšte taj koncept Utopije? Vi ne čačkate muziku sad od skoro, vi čačkate duže? Pa da, desilo se pre godinu dana. Bukvalno sad je već godinu dana. Bili smo na toj konferenciji u Amsterdamu, to je najveća konferencija elektronske muzike na svetu, ADE. I otišli smo tamo, mi smo imali projekat, pre Utopije smo imali projekat Vantiz i radili smo ga 6-7 godina, tako nešto. Čak isto obojica? Da. A pre toga ste bili... Ajde, stvari, sad ćemo to da pretrčimo, i pre toga ste radili muziku. Svakako da, pa onda sad Utopija. Tako da smo išli na tu konferenciju i sada ideja je da ti tu nosiš svoju muziku, da nosiš svoje demoje i da daješ izdavačkim kućama. Sad u tom nekom trenutku, već pri kraju tog projekta Vantiz, malo smo bili pogubljeni šta hoćemo da radimo, malo smo hteli i underground i festivalsku muziku, a malo smo hteli i streaming muziku i radio. I onda to ne ide jedno sa drugim. Znači Vantiz je bio svaštara? Svaštara je bio u suštini, da. Mislim, imali smo neki zvuk, ljudi nam uvek govore da smo imali neki specifičan zvuk. Ja nisam siguran, nisam toliko osjećao valjda to toliko da imamo baš neki specifičan zvuk, ali da, to nam je bio problem što smo se jako mešali svuda smo bili i onda smo otišli na taj ADE, nosili smo demo i skontali smo da... na ADE se zove ta konferencija. To je ADE. Amsterdam Dance Event. To je to u Amsterdamu, konferencija ta. Konferencija za... elektronsku muziku, da. I nosili smo tamo i skontali smo da imamo svuda po malo demoa za svaku izdavačku kuću i da nemaš
dođeš kod jednu izdavačku kuću koja izbacuje melodic techno, na primjer. I mi sad od 10 demoa imamo dve melodic techno pesme. I sad oni će ti tražiti još, a ti nemaš. I onda smo tu skapirali, tu smo pričali sa nekim menadžerima na toj konferenciji koji su nam samo obistinili to što smo mi već nekako i osjećali da treba da se desi taj trenutak, da se fokusiramo na jednu stvar, kao što smo se sad fokusirali na melodic techno i progresiv, ali dobro, to je dosta usko i slično, onako zvuči. I onda tu se desio taj preokret, bukvalno smo izašli. A kada ste tražili, kada ste tražili koji deo ćete kojim pravcem će da se bavite, je to bilo onako, pošto si rekao, imate 10 demo, pa imate od svakog po 2. Jeste bili ono kao, a meni sviđa ovo, ili ste se nekako lako dogovorili naši taj pravac? Pa dogovorili smo se zato što već poslednjih par release-ova sa Vantizom su već bili melodic techno. I onda smo skontali prirodno smo krenuli u tom pravcu i onda smo bili razmišljali šta ćemo i kao ajmo onda ajmo melodic techno, to nas sad najviše radi da pravimo i kao samo onda da se držimo toga, ali posle smo krenuli da dodajemo svakako ovaj naš touch hibridnog seta. A što niste nastavili samo sa Vantizom i samo u tom pravcu, nego ste formirali celokupno novi moment? Ok, postoji više razloga. Prvo, savet menadžera, videli smo se sa sigurno nekih troje baš velikih menadžera, znači ljudi koji sređuju sa svetskim zvezdama, bukvalno. Oni su odvojili vreme da sednu sa nama, jer su, da kažem, cenili taj naš stari projekat i hteli su da nas posavetuju i svi su nekako imali taj savet to je savet, naravno, ne mora niko da radi ovako, nikad mi ne kažemo ovako kako mi radimo, to je pravilo, nego što on kaže, mi smo to već osetili da bi trebalo, ali nisi siguran i onda kad ti neko pogura, da ti neko kaže, znao sam. I onda, Mama, da li da kupim one patike, hoću, to sam mi treba potvrda. Prilike. I onda smo dobili to i onda smo shvatili da je zbog te svaštare jednostavno teško da mi priđemo sad publici na kao pravi način, a imaš pesme koje imaju 1,5 miliona, 2 miliona streamova na Spotify, koje će biti prve veći vremenski period zato što su komercijalnije, a ovo novo što radiš nije samo fokus na Spotify-u, već da te ljudi slušaju uživo, da te puštaju drugi DJ-evi. Znači, drugačije malo industrija, drugačija je bukvalno scena na kojoj se plasiraš i onda smo dobili savjet to je menadžer, ja nam rekao, ja sad kad bi vas uzeo kao da radimo, odmah bi menjali ime. Kao, mi smo mislili da je to slabo, znači ćemo mi sada da zakopamo sve što smo radili, toliko smo se trudili, ali u stvari uopšte nije. To tako nekako zvuče, ono kao gasiš jedan moment, krećeš drugi od nula. A zapravo nije, zato što ti zapravo prvo imaš moment iznenađenja, nešto novo, znači ljudi sad hoće da vide šta je to novo, drugo ljudi te znaju po liku, ljudi koji te znaju, ljudi znaju te po liku i onda ti kada prestaješ nešto novo žele da čuju nego kada, mi sad imamo novo, ali još uvijek piše Vantiz, neće dalje novo, već si rekao jednom da je novo, pa možda nije. I onda smo rekli, ajde da nađemo novo ime i hteli smo da nađemo neko ime koje će se više vezati za nekako za nas, naš sadašnji, kako da kažem, neku sadašnju motivaciju. Jer zato smo birali ime Utopija, dugo smo razmišljali koje ime. 2 dana, ali cela 2 dana. Ali 2 dana nismo spavali. Ali cela 2 dana smo razmišljali o tome i hteli smo da bude neko ime koje je unikatno, a opet ljudima poznato. Znači da nije nešto totalno, šta je sad to Vantiz, razumeš? Naravno, ne mislim da je loše ime. I onda smo se išli sa razlogom. Zvučno je, ali smo hteli da bude, da rezonuje više sa ljudima i da rezonuje sa nama, ono što nama je bilo najbitnije i upravo mi smo kroz Utopiju ta naša ideja, mi uvek kad radimo, mislim da to ono što radimo može i da dokazuje to, da se uvek trudimo da bude najbolje što možemo. I nekako naša vizija Utopije je upravo da težiš ka savršenstvu. Sad nećeš ga doživjeti, logično, niko nije savršeno, niti je naša ideja da mi sad promovišemo savršenstvo, već upravo ta naša ideja kako da bude bolje. Zašto? Jer ako ti kažeš ovo je sad super, i to nema napretka. A ne, to je stagnacija odmah. Nema napretka. Težnja ka savršenstvu. Težnja ka savršenstvu, odnosno ka toj nekoj tvojoj utopiji nečega. Naprimjer, naša utopija vizija utopije u muzici ili u ovim videima je to neko savršenstvo i svaki put vidimo mali napred da bude bolje, da bude savršeno i to nas gura napred. Zato smo uzeli ime koje će nas uvek nekako
podsjetiti, kao da budeš dostojan imena koje imaš. Meni je ime Utopija sa vašim vizualnim identitetom i sa muzikom koju radite nekako spojeno. Sada sutra, prek sutra, kad bi čuo Utopija i da je baš nešto nešto mi tu ne gleda. A ovo mi je nekako onako, baš mi je, Utopija mi je nekako lagano, što ja kažem, nekako ko raj ga doživljam i u raju onako sve lagano, razumeš? I ova muzika mi je jaka je ona, ali je to tvoje pevanje mu daje sad ću lupiti, kao u Petom elementu što imaš, daje tu neku laganicu. A je vam padalo nekad na pamet, kao što sad ne znam ko ima da li Marshmello ili ko ima dve priče, razumeš, vamo je jedan, vamo je drugi. Kada skine onu kacigu, onda je drugi DJ, kad staje kacigu je peti DJ. Kao misliš da imamo da imate versiji, da imate... Aha, kao da, zašto nismo samo i ovo? Da, razmišljali smo o tome, ali to je baš teško uraditi. Zato što možeš ti da uradiš i muziku i sve za oba projekta i sve to, ali da moraš se jednostavno posvetiti. To može Marshmello da uradi, zato što on na tom nivou i on ima ljude koji će mu uraditi i grafički dizajn, i ovo, i ono, i gde će plasirati muziku za oba projekta i sve. A ovde mi imamo da mi radimo sve. I onda je teško da se ti posvetiš i ovde kako ćeš sad da ispromovišeš muziku na glavnom profilu, a kako ćeš na ovom tek onda drugom da ispromovišeš. I onda... Da. Imamo mi projekte u našim glavama. Odnosno, imamo mi kao ideje, radimo razne žanrove, ja i on sa strane pored Utopije, znači razvijamo projekte u muzičkom smislu. Ono što ja sam mislio samo DJ rade samo tu vrstu muzike, meni je to kao oni samo to, samo ime... Ne. Baš naprotiv. Daleko od toga, da. Čak što više je čudno... Slušate i domaće. Biramo. Ja da kažem da sam idem i da slušam i da istražujem, ne. Da mi neko pusti nešto naše i da mi se svidi, apsolutno da. Naprimer, mi nekako melodic techno i muziku koju radimo, eto, ako možemo da je usko tako sastavimo melodic techno, nekako više me radi da je radim nego da je slušam. Sad, to je teško objasniti, ali ja to nekako mogu da shvatim zato što... A nije. Imaš ti gomilu sportista koji više vole da igraju, ne da gledaju. U stvari, to bi... Eto, dobro, nikad nije. Ovo je odlično poređenje. Sam mislio da nešto nije u redu sa mnom. Evo ti ga Jokić. Pa da. On voli da odigra, da pokida, ali da on obraća pažnju, ne, idem na konje. Pa to, otprilike takav neki... Mi smo Jokić. Da. Ne u potpunosti kao baš kao on, ali... Sada su u kafani vidimo. Da. Skroz drugačije. Kao totalno ne volim ni muziku, kao ništa, ja ovo ne znam ni zašto radim. Ne, ali u slobodno vreme slušam totalno neki drugi žanrove, ali to nama pomaže i on nešto drugo sluša. Mi čak ni ne slušamo uvek istu muziku, imamo što zajedno volimo, ja volim ono što on sluša, on voli ono što ja slušam, ali ja bih kući prepustio, to sam već i pominjao ranije, tipa jazz, neku totalno apstraktnu muziku, jazz, klasiku, često da znam da pustim sebe jer me to opusti, jer znam da idem u studio sada 8 sati da slušam kick, da slušam snare, ono što bi rekao Cobi, da slušaš konstantno tu agresiju ili da se peva šta god, ali jednostavno... Meni ne zvuči kao agresija, ali dobro razumeš šta hoćeš da kažeš. Nije agresija kad ti čuješ celu pesmu, ali ti kada slušaš tu, razumeš, ti tražiš taj kick, tražiš ti tu frekvenciju, razumeš, i ti puštaš to mnogo brže da bi brže radio i onda tebi agresivno još pojačavaš na 8 sati sebe izlažeš glasnom muzici zato što želiš da uđeš u to i onda te to nekako, mene lično izmori i onda mi prija da kad idem do kuće, pored naravno da prvo preslušam šta sam uradio, kako to zvuči na sluškama. Da ne zvuči dobro. Da li dobro zvuči, kao ne zvuči mi kao studiju, jer zamisli posle 8 sati slušanja, ti znaš kada dođeš, naravno nije kao na festivalu, mada on zna da pojača muziku, da bude kao na festivalu u studiju. Ti si baš partija. Da, tako najbolje doživi, mislim, volim ja, naravno, ne, ja samo možda ne toliko, ali volim da onda pustim nešto totalno drugo, jer nekako, i mislim da kada bi se zakucao da samo slušam to što pravim, nekako postalo bi mi monotono uopšte muzika kao konceptu, jer konzumiram mnogo više tu muziku, iako neko ko kaže ja slušam samo melodic techno, ja više konzumiram te muzike zato što je radim. Ja je pravim, pa je preslušam, pa je opet pravim, pa je dorađam, pa je preslušam.
Tako je, jer mi i miksamo i masterujemo i radimo sve naše aranžmane, pišemo tekstove, pevamo, znači sve radimo mi, onda to je ogroman proces koji na jednog artista se stavili, to ne rade svi artisti i onda sve to dok prođeš bude ti onako malo da kažeš ok, ajde da slušam sad nešto totalno deseto. A hoće ti kad dati, tebe ću da pitam samo za muziku šta sluša, hoće ti kada dati da vam neko drugo odradi taj neki moment koji treba, znaš, sutra prek sutra postanete glavati izvođači i kao da li će biti aj molim te, znaš kako oni to rade? Znam. Vi samo ste slika onda kasnije ili ćete i dalje biti? Ne, pazi, 8 sati. Uvek ćemo mi raditi našu muziku i uvek ćemo mi raditi sve do momenta dok mi ne budemo zadovoljni. A sad jedino što, da kažemo, gde se gubi najviše vremena je kada imaš taj utopijsku viziju u muziki i hoćeš da ti stvarno mix-wise, u smislu, znači ta produkcija, ali ne u smislu izbora zvukova, jer je to, često ljudi mešaju da je produkcija samo u miksu i masteringu, a to mi često pričamo da to nije slučaj. Ti možeš da izabereš zvuk koji ima potencijal da zvuči savršeno u tvojoj glavi. Ne možeš da uzmeš bilo šta i da ono što kažu od babe devojku napraviš. Mislim, možda bude bolje, sigurno hoće. Babica. Da. Ali kada čuješ, neke svetske produkcije, jasno ti je da su oni ne uvek, ali ja pričamo generalno. Uvijek će neko da naći, evo vidi, ovo je napravio s ovim samplom, ceo hit, sve je jasno. Pričamo o poslušaj ceo njihov portfolio i celu njihovu produkciju i sa kime oni sarađuju. Vidjet ćeš da su to ljudi koji vrlo dobro znaju da izaberu zvuk. To je ono što ćemo mi uvek raditi, ali sigurno ćemo dozvoliti da nam neko pomogne da dođemo do još boljeg zvuka, u smislu, ok, ajde imam ja bolji studio u Njujorku, ajde da dođemo da još malo umiksamo, da još to malo preciziramo, da još bolji master uradimo, da to zvuči još bolje ljudima. Mislim, zašto bi odbio tako nešto? Naravno. To je da kažeš više tehničke prirode i uvek smo otvoreni jer ne znamo ni mi sve, mi smo mladi, svakako da neko ko ima 35-40 godina ili 50 godina, neko ko ima preko 20 godina iskustva i bavi se isključivo zvukom kao pojmom i konceptom, a ne muzikom, sigurno zna bolje kako da neke stvari uklopi nego ja. To je, ne mogu sad s kim sam pričao, bila je varijanta ako radiš određeni moment, nađi nekog ko 20 godina radi taj određeni moment, ti sigurno ćeš uspjeti. Tako je. Mi smo skroz otvoreni za to i mislimo i stvarno uvek podržavamo, nikad nećemo reći, imamo uvek, da kažemo, neko ne negativno, već predrasude za ljude kojima drugi rade muziku u potpunosti, gde oni ništa baš ne rade, ne mogu da kažem da to cenim, iako mogu da razumem, kao ti si već artist, nemaš vremena, a publika traži i kao mogu da razumem biznis zašto se to radi, ali ne mogu da kažem da sam pobornik toga da je to kao, mi idemo ka tome, jedva čekam, to ne, ali mogu da razumem totalno ljudi, to što ti kažeš, ljudi koji i samo odrade ideju i nekom da im završi u smislu malo produkcija. I oni pijuckaju kokos i to je. I oni pijuckaju kokos, ali da ti dođeš do nivoa, da ti neko odradi, a ti pijuckaš kokos, treba da ti dosta da uradiš. A biće sigurno, mislim, verujem da ćete se uvek mešati. A što je tebi privatno u zvučnicima? Pa svašta, ne znam šta mi je bilo, sad pokušao da se setim šta mi je bilo prošle godine kad je bilo ono kao Spotify Wrapped. Mislim da mi je bilo preko 60 žanrova muzike, znači bukvalno baš sve slušam, volim dosta slušam na primjer Liquid, drum and bass, to gotivim, ali onako ne ono agresivno, nego više onako kao rudimental neki fazon, tako nešto. Dobro. Tako nešto dobro, znam da prebacim i da slušam i rap i Weekenda jako volim, na primjer Fred Again mi je ono trenutno na top tier, Skrillexa volim i tako da... A imate one, kako se zovu, guilty pleasure? Ali da je baš ono nešto, sad lupam domaće, lupam ti desingericu, ja ne bi mogao da te vidim u tom momentu, ali kao vozim kola. Znaš šta sam forsirao jedno vreme na Blejama, na primjer? Od Cobija pravi rap. Tu pesmu sam baš forsirao, na primjer. Ta pesma mi je valjda zato što sam se nekako... Pronašao sam se, zato što on isto je radio u tom softveru u kom sam ja pre radio kad sam počinjao i tako neke slične neke stvari su se, što on peva u toj pesmi, nekako su se nama dešavale u nekom momentu i to, tako da sam tu, na primjer, forsirao pesmu. Šta ti ja znam, mislim, ne slušam našu muziku toliko, ali ima dobrih pesama, stvarno, i ne mogu da kažem, na primjer, poslednji album od Care Jo mi je kao baš dobar. Kao baš mi je dobra produkcija i sve, baš mi je onako svetski nivo i žao mi je što nije otišao worldwide, bukvalno.
Tako da, eto da, to ti je. Dobro, a kod tebe? Pa baš sad razmišljam da li imam nešto... Mora nešto da postoji kad se tuširaš, ono, kad te niko ne čuje. Sad lupam gluposti. Ne znam, ajde razmislit ću pa ću ti skočiti u daljem razgovoru. Ne mogu sad, oduzet će mi previše vremena da sad razmislim kao šta je to što bi moglo biti... Ja ću reći kada završimo ovo, pošto ste vi ovde u emisiji, ja vas ispitujem, ja ću pomenuti zato što mi je palo na pamet, čovječ, baš ono se ne spaja sa mnom nikako. Sada kada smo pominjali pomenu si Cobija, pričamo i o publici smo nešto pričali, pa me zanima. Naprimjer, mainstream muzika, određen izvođač ima određenu generacijsku nišu po pitanju publike. Da. Kako je kod vas u toj vrsti muzike, na primjer, melodik, tehno, da tu imam osjećaj da ima ono, ne baš 12, ali od 15, 16, na primjer, pa do 50, 60, ono. Ne trebaš uopšte da li je DJ klinac, da li je srednjovekovni ili maturac, znaš, to je taj ton. Da, svima je poznat, da. Pogotovo da, mi kažemo melodic techno i progressive house. U stvari imaš elemente techna i house-a, to je da kao kažem baza ritma, a ovo prvo ti određuje kakva je da kažem neka možda aranžman, recimo, melodike, znači da imaš više melodičniji tehno, ali znaš da je tehno, a progressive house je da je više neka, ima progresivno, stalno se razvija, konstantno je i to, i kao house, ajde da kažem, otprilike sad ovako baš najuže rečeno. Da, ima široka ta lepeza ljudi koji slušaju našu muziku. Specifično, još dodatno, pored same muzike, starosnog doba je upravo taj hibridni live koji radimo, zato što tu nekako pored starosnog doba mi smo tu uspeli da proširimo i žanrovski ljude koje privlači ono što mi radimo. Postoje ljudi koji, na primjer, ne bi na prvu loptu rekli ja volim melodic techno ili rekli bi me ne volim ja to da slušam, a mnogo takvih ljudi koji postoje su nam rekli ja ovo nisam ni provalio da je melodic techno. Meni ovo jako prija, meni ovo super mi je, znaš, nekako... Ja bih rekao da ne slušam, ali nađeš tako na nekom mestu i kažeš čovječe, ovo mi je cool, ne razavaljuje me, nego mi je cool i otišao bi na tako. Često će ti onako stari ljudi... A uopšte nisam ljubitelj toga, ali je dobro za uvo. Da, i to je nama najveća pohvala koju možemo da dobijemo, zato što ako cilj jeste da mi dođemo pred publikom, da ljudi dođu da nas slušaju, nebitno je koji mi je razlog. Da li će da me dođe, nama nije potrebno da dođe neko ko je, ja slušam samo raver, samo slušam isključivo melodic techno i vi ste mi carski, super, drago mi je da nas poštuju ljudi koji su, da kažeš, jača publika, ali bi mnogo znači da neko ko ne bi nikad otišao na event takvog tipa, bi otišao i dolazili, sad kad smo radili u Beogradu, ljudi koji ne bi dolazili na neke žurke zato što ih ta muzika ne privlači, ali im se sviđa naš koncept, ceo koncept. Tako da smo tu dodatno proširili, rekao bi, i starosno doba, jer sama muzika je, da kažem, da dominantna negde 25 do 35 godina, to je sad onako ugrubo rečeno, neke statistički je, da kažem, ljudi koji najviše konzumiraju muziku, upoznati su mlađi i stari, ali ovde nekako se baš odluče, tad već imaš i para da ideš na žurke i da razumeš, da uopšte možeš to da kako opet kažem, konzumiraš sve ono što voliš na način koji želiš. Ali upravo zbog tog pevanja, zbog sinteva, zbog celog našeg appearance-a i svega što snimamo, ljudima nekako spuste tu barijeru. Jer, znaš, ljudi, ne samo kod nas i u svijetu, svi su u fazonu, ja slušam pop, ja slušam tehno, ja slušam ovo i onda nekako, slušao ne mogu, to neće ni da uđe, ni da posluša. A mi nekako malo ih tu opustimo i onda shvate da je to zapravo super muzika. Često stariji budu kao, pa šta to vaše, to tuc. Da. A sad, na primjer, moja mama mi kaže, ja tako svaki put kao na poslu, kad radi malo, pustim vaš set u pozadini da mi ide i kao meni to baš super. A zato što, da kažemo tehno muzika, ljudi to doživljavaju vas kao DJ, kao rock'n'roll zvezde, razumeš? Da. Znaš šta su rock'n'roll zvezde radile kada su bile rock'n'roll zvezde, razumeš? Da. Ludilo, idemo, samo se ne, ali to je nekako bilo vezano za tehno i sada šta god da ima tehno u nazivu, kako god da se zove, a da te asocira na tehno, ti to tako doživljavaš, razumeš? A sad, opet kažem, tvoja mama dođe i pusti na poslu zato što je plaganica. Mislim, kod nas, dobro, to postoji i u svetu, mislim, taj problem što ljudi ne znaju šta je tačno tehno. Znači, ljudi kod nas govore za Martin Garrixa i Davida Guettu da su oni tehno.
Oni nisu Šta je, to je nešto meni, ne znam, šta je? Pa oni su taj neki kao... EDM. Tako ga ljudi nazivaju. Electro House, na primjer. Mislim, to je taj neki, ali... To je klubska muzika, kako to da nazovem? Pa zavisi od koje pesme. Mislim, oni prave muziku koja je kao elektronska, ali je radijska muzika, a imaju i te neke kao te Big Room, taj neki kad je ono bilo u piku 2013. godine, Tomorrowland i ta muzika. Čovječe, si ti nazivi, ne mogu se poveći. Pa da. Pomenuo si rave, možda, da li ste možda natačali na snimak? Ko Soka država neka u pitanju? Dobro. Imaju neke DJ-e koji su nenormalno obučeni, rave je u pitanju, i ispred imaju, ne koje nego bajseve, oni za treniranje. Aha. I žurka im je tako. I oni se iskidaju na tom bajsu, ali ludilo. Ja sam vidio na konjima da su ljudi. To sam vidio sad nedavno. Žurka festival u fullu, znači 3-4 hiljade ljudi, svi na konjima. Svi na konjima i kao žurka, da. Ovo je trening, ovo je suštinski trening, tu su oni pojačali onako. Da, vidio sam da kao trening, da imaju se na nekim trambolinama ili na raznim nekim varijantama. Ali ja sam vidio te momente da, znaš, imaš nekog DJ-a koji te kao daje ti vibe, razumeš, ali ovo je bukvalno kao nastup. Znači ti si na ovom bajsu svetla, pršte, one konfete, ti ono kao dišeš, vrteo sam i iskočila. Znaš kako, on je pronašao svoju pećinu. On je pronašao, da, kod vas ono bukvalno ideš u zen neki. Šta se dešavalo sa vama pre Utopije, pre Vantiza? Kako uopšte dolazi do tog Vantiza? Pa dobro, kasnije smo objasnili kako došlo do Utopije. Kako dolazi do prvog tog matchinga? Da, pa ajde da kažem, prvo neki spoj sa muzikom, ajde da kažem da malo bolje tu vertiru odravim prije nego da ti kažem, pošto ima poentu. Da, ja sam krenuo da sviram gitaru sa 7 godina i upisao sam muzičku školu i završio sam osnovnu muzičku školu. On nije išao u muzičku školu, ali on već krenuo tako 7. 8. razred, u isto vreme smo krenuli da čačkamo elektronsku muziku, tako je da pravim. Obojica smo prvo, ja mislim da si ti si prvo DJing? Da. Ja sam prvo produkciju, znači ja nisam uopšte DJing, koncept, ništa, ja sam prvo krenuo da pravim muziku, Fruity Loops, prvi program, nađeš neki krek, nešto, daj nešto da skontam. Pojačaj mi kompjuter. Šta je ovo, da, gitara je stavljena ispod kreveta, dosta mi je toga, daj nešto da me više pobudi, da me više uzbudi i onda sam tu krenuo da čačkam. Mi smo se znali tada, pošto je grad, znaš ljude nisu se svi bavili time tada. Znaš kako se kažu, sad je svako drugi DJ. Mislim, uvek je toga bilo, da je što je popularno, svi hoće za time, ali bilo je manje naših godina da se ljudi bave time. Ja sam krenuo u DJ školu, a on je išao već u tu DJ školu. A kako je tebi kliknulo? On je odmah od početka krenuo kad ti iskrenuo zato što je nespojivo. Zato što je, nespojivo, zato što je, ne nespojivo, nego šta je obrnuto od nespojivog? Spojivo. Pa spojivo, ali kako bi rekao, neodvojivo, to sam tada kažem. Neodvojivo je, ti ne možeš danas da kao, mislim možeš, ali realno ako želiš da se prezentuješ publici, mora budeš izvođač, a nekako producent elektronske muzike, ali čaj, ti u stvari odmah krenuo da praviš elektronsku muziku. Da sam prvo pravio, on sam bio u fazonu kako ću ja nastupam. Ja sam mislio ti kao krenuo sam bitove, pa onda me zanima kako si došao do DJ-inga, pošto on odmah krenuo, ali ti si u stvari krenuo odmah elektronsku muziku. Odmah elektronsku muziku da pravim i onda gledaš producente, gledaš i vidiš oni nastupaju, DJ-ing, krenuo nešto sam i onda sam se upisao u DJ školu zbog opreme, da bi mogao da naučim da vrtim na gramofonima, da bi naučio da vrtim na celoj opremi koje možeš, to kod kuće možeš ti da kreneš sam naravno, ali posle dođeš na festival, na playere, sve oprema, 10.000 evra, ti si fazonu ovo... Ti na tiganjima. A mene kući ovako malo, bilo kao nešto meni ovo komplikovano, znaš, i onda zbog toga, ne zato što ti ne možeš da naučiš kući, naravno uvijek ćeš u DJ školi čuti neke cake. A on je već išao, on će reći da kažem ceo svoj put, ali smo se upoznali, popravili smo zajedno humanitarnu žurku za jednu devojčicu, Teodoru, i pravili smo kao mi iz DJ škole, cijela ta naša grupa, on je bio generacija pre, pa smo i njih uključili, jer on uvek tako smo se znali, kažem. Stara škola. On se ubaci, da, kao ubacit ćemo njega i onda smo se, a nismo se ni toliko poznavali, zapravo mi smo se prvi put upoznali i izgotivili kao na Exitu na Dance Areni. Znači, bukvalno u publici imali smo zajedničko društvo. Na Martin Garrixu. Na Martin Garrixu, da, to je tada, da kažeš, bio... Na Tehnu, da, tadašnjem Tehnu. I tu smo se upoznali, da kažem, onako, bili smo pre toga klinci, pa možda nismo bili toliko
otvoreni, kao gledali smo se kao konkurenciju, znaš, kao klinaci, pa se onako malo se tripuješ nešto. I onda smo skontali da smo zapravo... Ja držim ovaj deo grada. Da. Ja puštam u ovom delu, da, bukvalno. I onda smo se tu spustili, da kažem, neke zidove, malo skontali, ništa pretarano. I onda kada smo imali ovu organizaciju za humanitarnu žurku, eto vidiš sad kad razmišljam, izgleda naši projekti ili možda smo se tu, imamo istu ideju da nešto sa projektom i organizacijama uvijek radimo nešto više korisno nego samo za nas. I tu smo se skontali u toku organizacije da nekako radili smo sa svim drugarima, ali smo se baš provalili da volimo istu muziku, da nekako gledamo na organizaciju isto. Brzo smo se skontali da imamo sličnu viziju, ali pazi, mi smo da imali fazno 16 godina. Da, tako nešto. Tako, I onda kao... To su te godine, to su te... Tu smo se provalili i nekako totalno nezrelo smo rekli, radimo odmah zajedno muziku, počinjemo projekat zajedno, što je, mislim, realno nije nešto ćeš da posavjetuješ nekome i biraš neko s kime ćeš da razvijaš, ulažeš svoje vreme, a ne znaš ni ko je, ali eto viš šta je sudbina, na kraju smo stvarno, to što smo prepoznali izgleda jedno kod druga, isto kapiramo, ista muzika, slična vizija organizacije, valjda smo tu nekako osjetili da nam je to odgovara, jer u suštini to je najbitnije za uspešan projekat, ne samo da ti kao ne znam, volim tog izvođača i kao ajmo sad radimo zajedno, mislim to onda... Ali čekaj, vi ste godinu dana samo radili i onda ste se povezali, kao u grupu. Kao u kraći? Ne, on je 2. On je godinu dana više od tebe. Odnosno, da. Aha, taj period plus tih godinu dana. Znači, odmah vi ste na početku kad ste krenuli da se razvijate kao... Tako, posle godinu, 2. Posle godinu, 2, da. Što je isto... Kako je tebi donulo da... On je sa gitare na ovo, a ti si odmah... Kako ti odmah ušao? Zato što moj tata drži pivnicu jednu u Novom Sadu i u tom periodu su se dešavale... Gusan. Pivnica Gusan. Pivnica Gusan. Idemo reklama, svi koji ne su čuli, subota i petak, dobra žurka. I dolazili su DJ-evi vikendom i bio je taj jedan DJ DJ Pera, ja ne znam kako je njegovo pravo ime, mislim, ja sam tad baš bio mali i on mi je nešto puštao tada i tada je tata meni kao ajde da ti pokaže Pera, ajde i on meni tad malo pokazao kako to funkcioniše, ne znam nija šta. I onda sam ja isto upisao tu DJ školu i tako je krenulo sve, onda sam radio na Exitu, bio na Urban Bugu sa 16 godina, još nije se ništa... Koliko čovječ, nisi ni zakoračio već i... Pa da, tako nešto, bilo sad glupam ti godine, ali oko 16-17 godina je bilo tako nešto. Ti se posrećilo tada ili sam bio toliko jak? Ne, nije mi se, pa prijavio sam se preko onog njihovog kontesta što je bio, ne znam kako se zove, Play, Exit Play, tako nešto, ne pojma kako se zove, da. Ali mi se nije posrećilo zato što je padala kiša. I bukvalno nikog ništa nije bilo, samo je mama bila ako na ogradi i njoj kao super, sve top. Kamanica, idemo sine, bit će sledeće godine. Da, to i to sam baš nedavno skontao, jedna pesma od Timbalanda i od Gete, Love is Gone, to sam skontao da su te dve pesme me ubacile baš u elektroniku, u fullu, da sam se baš zaljubio taj zvuk, zato što imaju te neke... Imaju neke te synthesizere koji su baš onako moćni i to je bio je tad i taj trend, tad je bio taj Tomorrowland, tad je bio taj zvuk baš u trendu i onda ti je sve, sa svih strana te napadalo to nekako i onda me to valjda tako povuklo. Rest is history. Kako je današnje stanje po pitanju klubova koji konzumiraju melodic techno? Odnosno tu vrstu muzike, ima klubova? Kod nas ili? Kod nas, mislim Srbija, Novi Sad, Beograd. Ima, da, promenilo se dosta, ja bih rekao, i ranije kad je bio u piku taj drugi zvuk, bilo je više festivala i klubova koji su to vrteli. Delo mi nekako da je moje neko viđenje da kada je bio taj big room, znači Garrix, David Guetta i to, komercijalnija elektronika recimo, tako da je nazovem, bilo je klubova koji su išli ljudi, ono što smo malo pre pričali, koji tako i ne sluša toliko tu muziku, ali bi mogli da posluša. Bila je komercijalnija, imala nekako notu u sebi i onda je bilo raznih klubova i raznih festivala koji su mogli, ajmo mi sada, ne znam, u Vršcu, otvorimo klub, puštamo tu muziku i došli bi ljudi. Zato što su više ljudi moglo da to sluša. Kako se to zove? Big Room. Big Room. I onda ajde to da slušamo, ljudi znaju te izvođače, mnogo su poznatiji bili tada nego što su sad neki predvodnici melodic techna, recimo, u široj publici i onda je bilo više ti kluba. Sad kako je
prošla i korona i kako se tu, da kažem, resetovalo malo, ta muzika je umrla i ti sad imaš te izvođače koji su vodili tu muziku da rade. Još uvek na istom nivou, ali fan baza i konzumacija te muzike je skoro prestala. Nešto se desilo. Da, nešto se desilo. Što kažeš korona možda. To se malo restalo, ljudi su krenuli da slušaju malo neku drugu muziku i onda tačno smo vidjeli kako su se pogasili malo ti klubovi, malo ti festivali, ali su se onda scena koja je uvek postojala, melodijih, techno, progressive house, progressive, generalno, sad cijela industrija je uvek postojala, ona ovde kod nas. Oni su dobili nekako sada veću pažnju ljudi koji ne slušaju tu muziku, da može da pravi žurke, pa su onda krenuli da se pojavljuju žurke kao što su Topljenje, mislim, oni kažem, postoje dugo, ali da više da se možda ističuju, tako je, pa Novi Illusion, Topljenje, pa sad Infuse, znaš, razne neke žurke koje furaju tu muziku. Pa čekaj, Green Love je. Green Love je, on je još tad bio jak. On je postojao, ali više je išlo na, što kažete, taj big... On je počeo sa Big Roomom. Green Love je bio uvek specifičan. On je počeo sa kao, idemo ono što svi vole, a onda u tom momentu si imao neke dve struje. Imao si taj kao tu komercijalno Big Room i imao si kao tehno. Ono što kažeš rock starovi, onda baš tehno, idemo kao, to je baš ta muzika. Jesu tehno, je tehno Marko Nastić, na primjer? Ja ne znam što sad. Minimal, on je minimal tehno. Jest, ima nas minimal, on je više neki minimal tehno, ali tehno bi, ajde da kažemo to kada pričamo o nekom suvom tehnu. Da probamo ugrubo nešto. Ugrubo bi bila neki izvođač kao što su Nina Kravic, Emily Lance, znači Charlotte de Witt, to bi bio neki taj jači, to je jači tehno, ajde da kažemo ono, ali opet kažem, tehno je širok pojam, kako bi rekao pop i sad ko ti je sve pop, svi su ti pop, ono. Ali dobro, samo čisto da... Otprilike, agresivnija malo muzika u smislu jači BPM-u je 135 do 150, zavisi da, i to se sad menja, sad imaš raznih opet, imaš sad taj nemački tehno, Berlin tehno, koji je ono baš ozbiljno cepanje. Ali je rekla da je tamo ludilo. Tamo je ludilo, nema telefona, nema ništa, idemo samo ono ludilo 150 BPM, tu. I onda zato ljudima kad kažeš tehno, često misle da je to sve što kažeš melodic tehno, to je to nešto melodic, nešto tehno. Ali nije u stvari, ali ja hoću da kažem da je taj wave tog tehna imao svoju vernu publiku i onda je Green Love, oni su imali bukvalno izvođače baš tehno, oni su uspeli, ja sam stvarno fasciniran, pogotovo u Novom Sadu, žurke su izuvale. Znači, stalno je bilo puno i sve to, a sad imaš i tih novih, Beograd je jako aktivan po tom pitanju, ima dosta dobrih klubova sada, nema ih možda previše, nema ih možda puno koliko negde u Evropi, ali mislim da postoji da su ljudi otvoreni, da čuju i nešto novo i drugačije. Mi, na primjer, smo jako lepo prihvaćeni u beogradskoj publici. Mi smo se iznenadili, naravno, očekuješ ti najbolje, ali ne znaš. Srbija, generalno, mi znamo, pričali smo sa ljudima koji su iz inostranstva, radili su vamo, teški smo malo. Moraš da se svidiš. Vole ljudi ode žurku, ali moraš. Nema to sad ti sad... Možda i kupiš. Moraš da ih kupiš. I često izvođači iz inostranstva, ono što gledaš na YouTube-u, kada dođu kod nas, recimo na Exidence Arenu ili po nekim žurkama, Hangar ili tako to, drugačije muzika bude. Znači vidiš da se prilagode oni publici ovde, da ima specifično nešto što publika ovde malo više voli, ako me razumeš. Došao si kod nas ima nama da puštaš nešto što ti hoćeš. Da. Exit pa puštaš što hoćeš. Znaš, pazi, ima toga. Tako da smo mi bili onako, daćemo sve od sebe, fokusirat ćemo se, pa ovo već ostalo, znaš, ne možeš ti sad skroz da se prilagodiš, jer onda šta radiš? Onda nisi, onda si došli, pustio si play i to je samo problem, next, kao, šta hoćete dalje? Da, šta je, da. A šta više volite? Više volite zatvorenije varijante ili otvorenije? Tipa Exit ili Hangar i te varijante? Ja volim otvorenije. Meni su oba dobro, mislim, otvorenije su mi bolje samo zbog tih kao lokacije specifičnih, na primjer, Dance Arena, stvarno, to je toliko specifičan venue i toliko je dobro izgleda sve, nekako verujem da je jako uživancija tamo puštati i to, ali mislim da nemam pojma ni sam. A noćna varijanta ili jutarnja? Noćna. Jutarnja samo za kako se koncept što radite, a posao je noć. Da, volimo više noć uglavnom, a ja više volim otvoren prostor za, mislim, ajde da kažem, možda ne bih rekao otvoren prostor, može bude zatvoren ako je 5.000 ljudi. Volim puno ljudi, da nekako me to najviše onako... Masa, da, dok znam dosta DJ-eva i producenata i live aktova koji su u fazonu da vole klub i to kapiram zato što nekako mogu bolje, i stvarno jeste, možeš bolje da ostiš energiju zato što si nekako bliži
skineš sluške ili recimo ja skineš in-ear monitoring i ti nekako i čuješ ljude, vidiš, osjetiš, možeš stvarno možda bolje, lakše da pogodiš šta treba, kako da se prilagodiš svoj fazon, ali od onoga što si donao taj dan da vrtiš, šta treba da vrtiš. Na festivalu ili kad je mnogo više ljudi, ti si odaljen od njih 10 metara, možda nije 10 metara, zavisi. Zavisi gde, ali ti si odaljen od njih, teško ti da vidiš, ti si osvetljen, oni su malo u mraku, drugačije nekako iskustvo, ali ja volim, mene to najviše nekako onako stisne da se nekako drugačije, jer opet taj veliki prostor, puno ljudi, nije nešto što svaki dan možda doživiš uopšte. Mene generalno najviše volim da odem na festival nego u klub. Tako da... Znači, kod tebe treba mali klub gde može 5000 ljudi. Jedna druga, ako može. Da. Mi smo kao publika, da kažemo neku ruku poteži, ali smo party manijaci, ali kakvi su, na primer, Kinezi, kakvi su Indici? Bili ste preko i radili ste preko ozbiljne zafrkancije. Da, luđi su od nas. Mislim, stvarno su, na primjer, u Indiji smo sad doživjeli to da nekako sad, ja mislim se to desilo posle korone, baš postalo onako svi samo telefonija, se snimi, samo što više. Ja razumem sve, ja snimim ponekad, ali snimim par momenata, neću sad ceo nastup da snimam i da ne uživam u momentu, da. Sad u Indiji je stvarno bilo takvo iskustvo da jesu ljudi snimali kad je, ne znam, kad ja pevam neku poznatu pesmu ili tako nešto, ali u suštini su ljudi baš prisutni u momentu. Nema kompleksa. I to je baš džuskanje. Da. To je baš bilo i u Kini isto, u Kini su tek ludi. Zato što tamo još imaš i te klubove koji ti izgledaju, znači, to ti je taj klub što može 5000 ljudi, otprilike, mislim, produkcija, stage ti izgleda bukvalno kao Dance Arena, znači LED ekrani, 360, imaju, kao gde publika stoji, imaju hidrauliku. I bukvalno kako skaču ti odskačeš još više. Mi smo imali isto na našem delu gde mi stojimo, smo isto imali hidrauliku, malo bilo zeznuto, malo se umoriš u stvari kada skačeš konstantno i to. Znači oni su svu tehnologiju uložili i u te sfere. Znači nisam mislio da su samo u telefonima, oni bavno su isto. Ne znam koliko nam je rekao da bukvalno, da imaju preko 1500, ja mislim klubova uloženo preko 1.000.000 svaki. Znači, baš ne mogu ti opišem kako izgledaju klube. A kako uopšte dolazi do momenta Kina, Indija? Menadžeri. Znači, privukli smo svojim radom strani management i onda oni te plasiraju na neko tržište. Ili, na primjer, za Kinu nas je primetio scout, bukvalno liko rade s agencijom, i on je evropski scout i traži šta mu odgovara i on te kontaktira i bukvalno te bukira za turneju tamo. A šta ti uradi, nazovete i kaže, napisao poruku, do you want to tour in China? Instagram, na Instagramu. Bukvalno, samo to. To, na primjer, da, to je čudo bilo. Ne misli neko od prijatelja na napravio fake profil. A da li hoćeš da... Pa prvo ne pogledaš taj dan u fazonu, sad sutra ćemo. Da, to. Ali... Mislim, kada dođu te poruke, ni ne gledaš. Ne, ja sam bio u fazonu dok ne sletim u Šangaj, ja ništa ne verujem to. Da. Ništa, ja sam mislio da neko napravi od naših prijatelja nešto i sprda nešto prilike. Još smo tada imali 19 ili 20 godina. Da. Znaš, bili smo klinci. Mislim, bilo je rizično, ali ne možeš drugačije, inače bi se uplošili, ne bi otišli nikada. A kako ste izvalili da nije... Pa zato što smo proverili smo profil, znali smo neko, posle smo vidjeli neko ko je išao, pa smo, ovog znamo, išao je, vidim da je živ zdrav, da je sve kako treba i potpisuješ ozbiljne ugovore, oni su avijanske karte, uplate se sve, neke stvari unapred, vize, znači sve je delovalo, sve je išlo ka tome da je sve kako treba, tako da smo se mi prepustili do momenta kad budemo možda posumnjali da nešto neće biti kako treba, to nam je bilo, ali je sve nekako delovalo kako treba i na kraju jeste bilo kako treba. Ako se nešto desi ti na desno, ja na levo, ne može da nas uveta obojicu, jedan mora da strada. Čekaj, koliko je Kina trajala? Mislim, mesec dana. A Indija je isto bila mesec dana? 2 nedelje. Da. Ali čekaj, u Indiji ste više gradova promenili? Nije. Više smo u Kini prošli. 6 gradova je bilo u Indiji, a 10. 10, da. Pa gde onda sledeće? Gde nas pozovu? Pa da, gde nas pozovu? Tih velikih zafrkancija, gde bi sada bilo zanimljivo? Mislim, da li je nikad palo na pamet? Idemo, sad kao vi sedite, radite ili ne pojma, na pauzi stika, gde bi mogli, šta misliš da radimo? Indija. Nikad mi u životu ne pa da idemo u Indiju da bilo šta radim. Možda snimam Bollywood filmove. Pa mislim, Melodic Techno je dosta tamo jak. A da, vi ste upućeni, meni to ovako izgleda, kada samo filmovi, serije i ništa više. Pa nije ni nama. Hrana na ulici. Nije, ne bude tebi to, nismo mi razmišljali o tome. Uglavnom da kažeš možda,
mi više razmišljamo o nekim lokacijama gde vidiš da je sad in, pa ti kao uvidi kako ovo izgleda, Evropa, nekako tu si, pa te to privlači, a onda odeš vamo i shvatiš da ti je jako drago što si otišao da upoznaš prvo tu kulturu, njihove ljude, njihov način reva i svega. Indija je došla slično, samo što je Indija, pošto mi imamo strani menadžment, oni su kontaktirali menadžment i onda to bilo, da kažem, ozbiljnije realno, jer tu nije moglo mnogo stvari ni da pođe, pozloja su to već ozbiljnije ugovori, naš menadžment ima advokat, ima sve, plus su radili sa tim promoterom više puta i onda nekako smo se opustili, to je već drugačije. Kad smo išli u Kinu, tada nismo imali management, nego nas se kontaktirao neki scout, pa smo mi sami, pa provaljuju, pa šta piše, pa neki stvari ti pišu na kineskom. Da se ne pričamo o tome tamo, da ti uopšte tamo ne pričaju ljudi engleski, to malo ljudi priča, možda Šangaj, ali mi smo obišli 10 gradova. Jednog Kineza ovako i prevodi. Nema, pa onda imaš naš Google, da slikaš pa da prevodiš ugovore, pa tamo neke stvari. Dosta to bilo onako nama, bilo je, neću kažem da smo se bojali, ali konstantno si pod alarmom da si svestan da možeš da ti dođe nešto po zlu. Ali čekaj, ajde onda nećemo da pomenemo Evropu, ali ovako kada bi sad kao ekspedicija, vi ste upućeni, opet kažem, u tu, sada ja kažem, na primer, kakvi su na Šrilanci? Da li mislite da se tamo partija i da je ta varijanta? Sad sam baš lupio lokacija, razumeš? Pa, na primjer, imaš, na primjer, Tajland, na primjer, na Tajlandu sam ja čuo da su dobre žurke baš. Japan, recimo, ja bih volio da je mene... Japanca znam da su... Da, oni su po pitanju svega. Posao im je žurka. Oni čim završe, moraju se napiju oko kretenje, to sam čuo. Sad, ali to isto ja ne znam. Pričao je... Možda ga znate iz Novog Sada, je Adam Senshi. Grupa, oni su neki rock, sad više ne mogu da se pojažem, i oni su imali turneju u Japanu. I pričao je ovde bio u emisiji. Ja mislim da znam, dečko sa dredovima. Da, znam. Onda mi on pričao da su baš lože samo parti, više vrsta muzika, tako da kako bi, Japan bi bio prihvaćen odmah. Mislim, dobro, sad opet kažem, sad to na drugom nivou. Sve što će sad iz Japana i kao, da li ćete, sad druže, eno ga menadžer tamo, pa sad izlaziti. Da. Sad, ne. A kakvi ste vi sa izlazcima? Znači, kada se ne radi? Pa, znaš kako, zavisi... FIFA. Da. Dobar klub. Znaš, sve zavisi da li gledaš u rasponu 10 godina koliko sam izlazio ili da li na nedeljom nivou. Pa sada, u poslednjem momentu, verujem kada si klinac bio da si izlazio, ali sada si više si u poslu, pa ti možda nije toliko do izlazaka, ali kada si, kakvi ste? Idem na žurke koje jednostavno osjetim da bi volao da čujem to, znači da ću čuti nešto što nisam čuo, recimo. I idemo tako na neke te, eto sad, nove žurke, mislim nove pod navodnicima, brendovi koji se probijaju, pa idemo da vidimo šta je to sad aktualno. Znači, odemo da uživamo, ali nekako da osluškuješ šta je to što sada ljudi vole, kako koji artist se poveže sa publikom i iz tog nekog momenta idemo. Ali da sad idem samo svake nedelje, da idemo samo radi žurke, to smo što ti kažeš, kad smo bili mlađi, tad se upoznaješ sa muzikom. Pa neko što kaže, lea čoveč. Dobro, sad druga generacija, ali ono kaže, vidi, sada... Vino. Pa to kažem, nismo mi sad ne znam koliko stari, mislim imam 26 godina kao, ali iskreno ne mogu do 4-5 ujutru i to ne mogu. Ali baš mi teško padne. Sutra radi, znači sutra lupam je subota, da li ćeš petak izaći? U petak hoću, što najgore od svega. Hoću zato što od prijatelja tata je u nekom bendu i puštaju i sviraju svaki put eksiju muziku, rock i to mi je svaki put bilo. Posljednji put kad sam bio sam uzim mikrofon. Na tu temu, da. I ex-rock slušaš, i ex-rock pored Cobija. Da, to je valjda iz porodice, tako ostalo smo stalno slušali kao ima neki moment koji možemo da otkrijemo neku noticu, evo pred kraj emisije, da čačnemo čisto publiku, da s malo više obrate pažnju nešto, gde postoji mogućnost da bude sledeći snimak ili gde ćete možda da radite. Da, sad, znači mi uglavnom uvek krijemo lokaciju. Lokacija će da bude, znači opet na našim prostorima, vrlo značajno istorijski, bit će isto spomenik. Nećemo da kažemo ni gde ni šta, stvarno ne želimo. Ovo je dosta, ali nećemo da kažemo da je gde i šta. Trenutno smo, što tiče bookinga, pošto
to smo mi baš razgovarali, u prošlom podcastu smo primetili da na početku su ljudi mislili da smo mi samo kao koncept neki, nešto se tu dešava, neko negdje snima, nisu shvatili da mi nastupamo i da mogu da nas čuju uživo, jer na snimcima nema publike. Imamo nastupe sledeće godine, uveliko se dogovaraju, načinjemo region, sve više i više dolazi ponuda da nastupamo u regionu. Trenutno, što kaže on, sedimo na 15 demoa i sledeća godina će biti jako puno muzike u nekom našem fazonu, znači ono što čujete i na live setovima uglavnom će biti i muzika koju ćemo izdavati, upravo nećemo sad imati to ovde, čuješ jedno, vam čuješ drugo, nego otprilike tako nešto će se i očekivati od muzike, samo što ćemo širiti malo lepezu, isprobavati razne neke nove zvukove i to. A što se tiče, to sam rekao što se tiče muzike, a što se tiče svakako kontenta, mi smo jako aktivni na socijalnim mrežama, tako da ljudi treba da nas se zaprate na Instagramu, Utopija Live _, i na našem YouTube kanalu, jer planiramo sada da izbacujemo dosta i behind the scenes i kako naša oprema izgleda. Čekaj, će biti behind the scenes kada se desila greška odnosno kada se potrošio. Neće biti ti kao smešnika. Pa biće više možda momenta to kad se nosi, pa nameštaj, pa kamera jedna pa padne. Mislim, biće da svakako uvek bude smešnog momenta. Mislim, što bi kažem, smejem se da ne plačem. Neće biti savršeni behind the scenes. Neće biti savršeni. Neće biti savršeni, ali težimo da bude savršeni. Dobro. Vi ste, marketing. Zato mi sad kao, zašto sam rekao neće biti savršen, jer savršen behind the scene je dosadan. Nije onda behind the scene. Znaš, nose opremu, uključili su struju, mora nešto da se desi. Šta je marketing danas, što si pomenuo društvene mreže, aktivni ste, imate određene boje, ti si rekao određenu paletu boja. Da li je danas marketing na društvenim mrežama Jeste, mislim, number one? Da, sve je marketing i brand generalno, mislim, zamenilo se to sada, muzika je dosta, neću kažem da je nebitna, ali je mnogo bitniji kako ćeš ti džabeti što imaš neku najveći hit ili da li radijski hit ili festivalski hit da imaš u džepu kada ti moraš da ga plasiraš jako dobro, jer džabe što ti ćeš doći objavit ćeš samo tako, imaćeš 1000 streamova na Spotify-u, neće ti niko pustiti, ne, ti moraš da dođeš do tih DJ-eva koji puštaju tu muziku, da plasiraš tu pesmu kroz društvene na Spotify-u, da lepo se uradi promocija, sve, da ima neku priču, nije ni samo, mislim, to smo baš skontali sada, nije samo da ti dođeš i da objaviš canvas vizualer, kao my track is out now i to je to. Ne, nego mora da bude nešto i da uplatiš, ne znam, nebitno sad 50 evra na primjer na tu promociju, ti ćeš dobiti vieweve, ali nećeš dobiti nikakav engagement zapravo. Tako. A na primjer mi kada, ne znam, naš Reels koji je otišao najviše, taj sa Čačalice Ederlezi gde sam ja pevao, on je otišao prvo što je prirodnim putem otišao na sve, ali na njega i da uplatimo sada promociju, on će dobiti potencijal, mnogo više. Marketinški potencijal, zato što je živo, a to je muzika pesma koju ćemo mi da plasiramo kao original i onda mi, kontaš, moraš da se više iscimaš da to što plasiraš bude nekako više vizualno takođe. I mi smo sad na masteru na Akademiji umetnosti iz muzičke produkcije i baš imamo neki predmet gde se analizira publika i upravo se priča o tome da se muzika vrlo često konzumira očima. A zato ću ti jedan primer, kada vidiš violinistu kako se uživi, nekako da čuješ samo violinistu, da, ali kada vidiš nekako nećeš da skloniš pogled. Bitno je, zato i se određena energija oseti kod nekih DJ-eva ako su oni energični, a ako nisu. Ili, na primjer, ako je DJ poznat, a publika je već, da kažemo, onako ushićenija zato što je došao headliner, to je opet na neki način vizualno. Oni su videli da je on ušao, vide njega, vidi ga tu je, to ih nekako dodatno uzbudi zato što je on tu. Ko Skrillex što se penje. Ili to, i onda ide, i onda ti to ispratiš, a i sam performans koji mi radimo, to kad ja synth, on kad peva, to je dodatno, ljudi, kada on peva, svi upro oči, pale telefone, a zašto pale telefone? Žele da pokažu nekom, vidi šta sam vidio, da samo ide vokal, ide vokal. Ne znaš da li on pevao juče pred 2 godine, da li je neko drugi pevao. Tako da mislimo da to smo provalili, da iako smo i već krenuli da radimo na tome ranije, smo shvatili sve više koliko je bitno ljudima
da nekako dobiju ceo paket. Jer možda što vam kaže da imaš vrhunsku pesmu, čak i ako ti prođe kao hit da te vrte, ljudi ako dođu na Instagram pa ti ne objavljaš ništa nedeljama, oni će možda čuti pesmu, neće se za tebe zalepiti kao artista, kao izvođača. Želiš taj engagement, želiš da ljudi tebe da sutra ustanu i da kažu šta bi mogao da slušam, mogu bi da ukucam Utopiju, da možda neki novi set, vidio sam na Instagramu da izlazi uskoro novi set, da si aktivan, nego da se čuje jednom i zaboraviš, budemo realni, koliko konzumiramo. Eto ti sada vidio si ove te na biciklovima što si rekao i sad ne možda mi pošleš, ali ako oni budu bili aktivni, iskočiti i opet sledeći put ti ćeš mi možda poslati. Ovo sam samo zapamtio sliku, ali nisam ništa okolo zapamtio. Upravo to, bitno je da budeš redovan i da ako ti nešto jednom prođe, ne misliš što je to, rešio sam, ne, video, pregled ne znači fan. Uspeh, imam video od 10 miliona pregleda, to neko je video, išaš ulicom i sviraš na trgu, neko te video. Ali, imaš milion pregleda. Milion pregleda, ali oni ljudi što stoje i slušaju te. Engagement, to je zapravo ono na što mi ciljamo. Prekinuo sam te u momentu kada si pomenio da će se radi behind the scenes, pa smo pomenuli ovaj marketing, pa smo zato otišli malo sada vamo, ali znači izlazit će na kanalu i behind the scenes. I behind the scenes i izbacivat ćemo naše pesme kao live session, znači verzije naših pesama, ali uživo, kao ne akustik naravno, jer ne možemo akustički to da izvedemo, ali kao live verzija toga što može se čuje na Spotify-u, a čak ćemo takve verzije i da objavljamo na Spotify. Tako da želimo stvarno publici da pružimo da mogu dosta stvari da čuju od nas, da nije samo muzika, samo video, samo ovo, već da bukvalno budu ekosistem da im napravimo. Ekosistem. A nova godina, da li se nešto tu neki posao ili će biti neka prijatna režija, opuštanje? Priča se, ali još uvijek ne možemo ništa ni da najavimo, jer nije potvrđeno, ali ili će biti boom, nešto jako veliko, ili će biti čuvanje za sledeću godinu. Ili ćemo biti na vikendici. Ili ćemo biti na vikendici, da, jer stvarno nam je ideja da uvek kad radimo, odradimo samo vrhunske stvari. Dosta smo mi dugo i radili, mi ne promovišemo da treba da radiš samo velike eventove, ti kad počinješ moraš sve da prođeš, ali prošli smo i želimo s ovim projektom da biramo, jer opet koliko kažem, na koliko se stvari angažujemo da damo publici, ne možeš da radiš svaki vikend po manjim klubovima i sve to, nego se fokusiramo da budemo neka vrsta ekskluzivnijeg događaja uživo i zato i ovi eventi što smo radili u Beogradu se gledalo da to bude jednom mesečno u Beogradu, a ne da radiš svaki vikend, da budemo ljudima interesantniji. Nisam ih slušao mesec ili propustio sam prošli put, nisu 2 meseca bili u Beogradu. Dobro, vaš ceo portfolio izgleda kao da se malo više obraća pažnja i da kažemo i na kvalitet i na vizualni audio moment. Mislim, opet snimci, opet gde se nastupa, naravno, nekada mora i da se radi i od početka, ali što već kažu, već ste vidjeti koliko 10 godina tu. Radili smo sigurno preko 200-300 žurki u životu. Tako da smo još jedna samo stvarčica, otkud ideja za merch? Pa želeli smo da imamo prvo sebi majice, ime Vision, upravo ako se kad pričamo o viziji utopije i onda to Vision of Utopia. Dobili smo ideju, uvek smo nešto šta ćemo da nosimo, koju ćeš ti majicu, levo, desno, bla, bla, bla i ajde da napravimo ceo branding, pored toga da osmislimo samo, znači pored imena, da imamo ceo logotip, tekst, boje i svega toga i onda kao što ne bi napravili neke majice i napravili smo savršene majice koje bismo mi hteli da kupimo. Znači, a su to samo za vas majice? Ne, u prodaji su, mogu ljudi, imamo na stranicu, sad će biti i Black Friday popusti, tako da nek ljudi isprate. Ukucajte kod Deni, ali... Možemo da napravimo, ako se javite sa kodom Deni, dobit ćete 50% popusta na majice. Biće sada svakako velik popust za Black Friday, zato što nam je svakako cilj da što više imamo exposure brenda, ajde ispratimo sad taj vev, naravno, popusta i praznika, tako da kod Deni, javite se i dobit ćete popust, a Vision se zove, Vision by Utopia se zovemo na Instagramu, ovo je sad prva kolekcija, ovo je core kolekcija i hteli smo da to bude nešto onako malo suptilnije, samo logo, jako kvalitetan materijal, kroj i sve to, ali nama je ideja da imamo i drugih delova odeće, znači duksevi, kačketi, donji delovi i tako. Znači, Utopija suštinski, kad pogledamo, nije samo muzički bend, nego je
je muzički brend. Bravo, da. Znači svega ima unutra. Tako je. A otprilike kad bi mogao da se očekuje taj sledeći... Mart, recimo. Dobro. Proleće, da. Tako. Ajde onda da završimo lagano, da se nešto tu desi do tog marta, skupimo neki behind the scene, da skupimo neke nove stvarčice, pa da opet malo sednemo i da se ispričamo. Može. Ja se nadam da vas nisam smorio. Ne, odlično, iskreno. Hvala ti na pozivu. Ne znam baš sve o tehno muzici. To je dobro, vidite, to je dobro. Ali eto, tu ste da mi proširite vidike, opet kažem, nadam se da je vama bilo ovde ok. Apsolutno, uživa se. Super. Tako da ljudi, ovo je bila Utopija, mi se vidimo drugom prilikom. Pozdrav!